Kakva je bila saradnja sa rediteljem i da li mislite da će predstava da živi? Saradnja sa rediteljem je bila izuzetno dobra. Prvi put smo radili sa Spasojem, ja ga poznajem od ranije, ali kao pisca i kao pozorišnog kritičara. On se sada evo probao i kao reditelj i bila je odlična saradnja, izuzetno. Ja mislim da će predstava dugo da živi i da će biti dugo igrana i da će biti na našem repertoaru. Potrudit ćemo se da ovu predstavu sačuvamo, da bude dugo igrana. Koliko je bilo teško biti heroj nacije i odigrati ovako veliki komad u ovakvim uslovima? Pa zato mi već godinu i nešto dana nemamo dvoranu, ovde se renovira dvorana, nešto je zapelo, ali dobro, sad to nije tema. Međutim, navikli smo se već da igramo ovako blizu tet-a-tet, što bi se reklo, sa publikom, tako da nas ništa više ne može iznenaditi, a mene više ništa ne može da iznenadi. Evo, vidio sam kako to izgleda i kad čovek umre pa legne u kovčak, tako da sve je u redu.